Prvo ćemo da napravimo starter, tako što ćemo u 150 g brašna da dodamo 150 g vode koja je sobne temperature. To. I jednu kašičicu instant kvasca. To sve treba da promešamo tako da sve bude sjedinjeno, ali da ne bude previše glatko. Svo brašno treba da bude umešano u testo. Kada smo umešali, skinemo ostatke testa sa viljuške. Tako. Poklopimo i ostavimo da se udvostruči na sobnoj temperaturi. Evo nas sada, starter je gotov, udvostručio se. Sad ćete vidjeti ime kuriće. Nadam se da možete da vidite ovo. To ćemo sada da izručimo u veliku posudu koju ćemo da mešamo hleb. Ovo je greška, trebalo je svo testo da bude umešano. Ja ću probati da napravim i ovako, nadam se da će biti ok. U to sada dodajemo toplu vodu. 150 ml tople vode. To ćemo sve lijepo da izmešamo. Toliko da se starter rastvori, nema potrebe da bude potpuno ujednačeno, niti nešto fantastično glatko. Otprilike ovako. Sada u to dodajemo, ja mislim da je ovo, napisat ću vam tačne razmere, 220 g brašna. Koristila sam belo brašno tip 400 i belo brašno tip 500, pola-pola. To i 50 g rađenog brašna. To ćemo sad sve lijepo da izmešamo. Sada dodajem so. Da, to je otprilike jedna kašičica soli. Sa silikonskom ovom špatulom je malo lakše da se ovo radi jer se ono testo bolje odvaja od nje. Ako imate samostojeći mikser, ovo je idealno da radite u njemu. Znači, so treba potpuno da se umeša u testu. Ovo možete da nastavite da radite rukama, naravno, ali je problem što ne treba da dodajete više brašna. Znači, ovo testo treba da ostane onako kako smo ga napravili, tako da će se svakako lepiti za ruke i bit će vam jako nezgodno da baratate s njim. Ako se slučajno umorite kao ja, nemojte da brinete, zato što ćemo kasnije u testu još mnogo puta premesiti, tako da će se so sigurno umešati u testu. Ovo ćete sada da pokrijete prozirnom folijom, ne aluminijumskom, i da ostavite da naraste jedno pola sata. Evo ga testo, ovako izgleda nakon narastanja. Sad ćemo da ga premesimo. Fore sledeće, ne koristite brašno dodatno za podlogu. Sve radite rukama. Pomerit ću malo da bolje vidite. Evo vidite, ovo testo se sada jako teško skida sa podloge, ali tokom mešanja će to da se promeni. Znači, uzimamo ga, lupamo, mesimo. Lupamo, pokupimo koliko može i mesimo. Ovaj način mešanja, da tako kažem, će stvoriti dodatni gluten. Hleb će biti super. Lupim, uvijem, podignem. Lupim, uvijem, pokupim ostatak. Sada ću sve to da skupim špatulom i ostavite testo da odmara jedno 5 minuta.
Evo, ako morala sam napravim ruke kako bih vam lakše pokazala šta radim. Znači, premesila sam testo na ovaj način bacanje i uvijanje i podizanje. Sad ću da pokupim ostatak. Tako, ne upotrebno da gadiram više od toga. I pokreću prozirnom folijom da odmori jedno 5 minuta na sobnoj temperaturi. Ovo ponavljam još 2-3 puta. Ok, testo je malo odmorilo. Sad ću da ponovim isti onaj proces. Ostavit ću ovu prozirnu foliju, mogu da je koristim ponovo jer treba da pokrivam još 2-3 puta isto ovo testo. Podići ću testo sa podloge. Tako. Vidite, već se malo lakše odvaja. I kompaktnije. Dobro, vidi se. Evo ovako, ovo radimo već treći put. Vidite kako je testo sada se bolje razlači. Ne morate praviti ove pauze između. Ja ih pravim zato što mi se umori ruka. Znači, bacim, uvijem, bacim i uvijem. Što više ovo radite, više će se glutena razviti i hleb će biti bolji. Ovaj hleb sam pravila juče prvi put. Odavno sam htjela da isprobam taj sourdough hleb sa starterom. I stvarno mi se jako dopao, baš je bio dobar. Bio je pun rupica, bio je preukusan, nije smo nekako kvasac, nego bio divan, mirisan. Kokica je bila debela, ali nekako laka. To mi se jako dopalo. Tako da, eto, mene danas pripremam ovaj video. Možete raditi u cugu ili praviti pauze kako vam je lakše. Nemojte samo ostaviti testo da stoji nepokriveno dugo. Okay, umorila mi se ruka. Ok, ja ću sada ovo testo da pokupim u potpunosti, a onda ću lagano jako malo da pobrušim na površinu. Stavite sve. Ja sada ću staviti baš malo brašna. Ovo nije ni trećina kašike. I prebaciti testo. Tako. Oni će ovo više brašno. Tako, e sada, prebacite testo na sredinu, ovako, onda ovaj deo preko. Onda ćete isto to uraditi i sa ove strane. Tako, okrenite na ovu stranu, onaj prekupnjeni deo neka bude dole. I sa blago površnim rukama formirajte kuglu tako što ćete testo pritiskati dole ka dnu. Ostavite da odmara 10 minuta. E, ok, pošto je testo odmorilo, sada ću da ponovim onaj proces lupanja testa o podlogu i razvlačenja. Bilo bi dobro da nije ostalo nikakvog brašna na površini. Ja ću sada da probam da sklonim što više. I početi ponovo da radim istu stvar. Da, ovo je problem. Ako se ostavi brašno na podlozi. Ali dobro, sad ćemo da sredimo to. Ja ne znam mnogo o ovome, nažalost. Ovo je tek prva stvar koju sam zaista odradila od početka do kraja. Ako vi znate više o ovome, molim vas da mi pišete u komentarima ako sam nešto radila pogrešno, ako imate neku ideju šta bi se mogli još da pravimo i da naučimo nešto novo.
Za danas sam pravila onaj starter koji videli ste napravi, sastoji se od stoji i spreman je za upotrebu. Sada ću raditi istom stav sa malo brašna, posuću ga tu, malo razvući testo i skloniti odatle na ovu površinu bez brašna. Preklopite testo na unutra, sa jedne strane i sa druge strane. Onda ga okrenete ovako, pa sa druge strane radite to isto, kako biste formirali onu kuglu od malo pre, loptu. Ostavite testo ponovo da odmara i ponovite ovaj proces još jednom. Ja ga neću snimati ponovo, jer mi se krčka bolonjeza za lazanju, koju moram da snimim. Vidimo se za jedno pola sata kada završim sa ovim procesom. Posle i trećeg ovog razvlačenja i udaranja testa, ja sam ga pokrila samo dok namestim kameru, ali ne mora da bude pokriven. Znači, završili ste posljednje razvlačenje testa. Sada ćete uzeti malo brašna i staviti u posudu koju će testo da narasta. Okupite testo, znači formirali ste onu lepu kuglu, onako, ovim potezom. Sklonite testo sa podloge i pažljivo ga stavite u posudu za narastanje. Pokrijte dobro prozirnom folijom i ostavite da narasta jedno 3-4 sata na sobnoj temperaturi. Ako je toplije, naravno brže će da naraste. Obavezno ga dobro zatvorite sa svih strana prozirnom folijom i nakon toga se vidimo. Evo nas. Evo kako izgleda testo koje je naraslo. Mislim da je ovo duplo veće nego što je bilo. Da. Potpuno je mekano, vazdušasto. Sada, jako je bitno da ga polako sklonite sa ivica posude. Najbolje da koristite ovako nešto. I da ga polako sastružite sa ivica. Da bi mehurići ostali unutra, važno je da ga... Ok, dakle, sada neću da koristim, neću da stavljam brašno na površinu. Mislim da mi za sada ne treba. Polako ću da izvadim testo iz posude. Nemojte da budete grubi, morate ovo nežno da radite. I nemojte da padne na sto, već ga polako spustite dole. Evo ovako. To je sada testo koje treba da spakujem. Uzet ću dva kraja i prevući ću ih ka sredini. Isto ću da uradim i sa ovim krajevima. Tako. Sada ću polako testo da okrenem u kontrasmeru i uradit ću isto. Ovo i ovo. Vidjet ćete, pod prstima već se osjećaju mehurići unutra. Okrenut ću ovu preklopljenu stranu na dole. I kružnim pokretima rukom formirati testo u kuglu. Nemojte se zeznuti, nemojte dodavati brašno pre nego što je potrebno. Evo ovako. Sada to testo treba da ide na finalno podizanje. Obično se koriste ovakve posude, mislim da je ovo bambus, nisam sigurna, ja sam je kupila pre nekoliko godina preko eBay-a. Mislim da će ova posuda biti mala za testo koje sam spremila, tako da neću to da koristim. Ali ću zato da koristim jednu običnu činiju u kojoj sam stavila krpu i koju treba dobro da pobrašnimo brašnom. I sa strane i na dno. Ubacujem brašno sa svih strana. I sada testo, koje je ostalo u onom položaju kojem smo ga malo pre formirali u kuglu. Polako sastružim sa površine stola i prebacim u posudu. Tako da dno bude sada na vrhu.
E, kada ste prebacili testo, sada ga pospite blago brašno, nema potrebno da ima pretranu količinu preko. Pokrite i ostavite na sobnoj temperaturi da narasta. Treba da udvostruči volumen. Ako vam je toplije u stanu, to će sigurno trajati kraće, ako nije, to će sigurno trajati duže. Postoji način da ovo ubrzate. Ako imate preciznu rernu, temperaturu možete podesiti na otprilike 25 stepeni i staviti ovu posudu zajedno sa testom u rernu i malo ubrzati taj proces. Kod mene u stanu je sada otprilike oko 19 stepeni, malo je hladnije, tako da ću ja uraditi ovo sa rernom, čisto da bih ubrzala proces snimanja. Pošto je sada testo već skoro potpuno naraslo, potrebno je da zagrejemo posudu za pečenje zajedno sa rernom na otprilike 250 stepeni. Ja koristim ovu livenu posudu i skoro sve te stvari koje idu u rernu pripremam u njoj. Odlično je zato što bolje provodi teplotu i možete zagrevati na manjim temperaturama, a da postignete veću temperaturu same šerpe. Dakle, zagrejte na 250 stepeni, neka se dobro zagreje 30-40 minuta, nakon toga prebacimo hleb u nju i objašnjavam vam dalje šta treba. Ok, ljudi, testo je naraslo, sad ćete da vidite kako izgleda. Evo ga. I sad ćemo da ga ubacimo u onu posudu koju smo zagrejali malo pre i da stavimo na pečenje. Evo, ova posuda je vrela, sad sam izvadila iz rernje. Verovatno će malo da dimi, pošto je možda ostalo nešto unutra od juče. Da, jedna kapljica. To jest mrvica. E sada, testo prebacujemo direktno u posudu. Možete staviti papir za pečenje, ako niste sigurni u posudu u kojoj pečete, ništa neće da smeta, ali možete i ovako. Zasecite po želji oblik koji želite, oštrim, jako oštrim nožem. Tako, to će posle dati one fine šare. Poklopite i odmah stavite na pečenje u rernu koja je zagrejana na istoj temperaturi i pečite 30 minuta. Nakon prvog pečenja izvadimo iz rernje. Skinemo poklopac i vratimo na još jedno 20 minuta. Na 200 stepeni. E, evo ispečenog hleba. Čujete kako je šupe. To je, mislim, ne samo za ovaj hleb, nego za sve hlebove. Ako uradite ovako, odozdo i čuje se ovako šuplje, to znači da je hleb dobro pečen, da nije ostao vlažan unutra. E, ja ću probati sada ovaj hleb ovako vruć da isečem, ali ću uspeti. Samo da čujete koliko je hrskav i kako izgleda unutra. Vidite koliko je mekan i fin. Sada ćemo tu da stavimo malo